Prot. Tigle sono. Tigle na kaza pa. Ovo je sela kućica, ovo je tako. Ali više su meni će nam. Ali i tako realno isto. A kako da gurnem? Samo da gurnem, mama gurnite! Samo da gurnem ili? Vi ste odmah našli neku zabavicu za vas. Kako ste slatki? Za bebe neke. I neka biblioteka. Baš je lep taj kutak za decu. Idemo, mama. Idemo. Šta ste to našli? Topove za basen topogan. Neki topogan ste našli. A mama, ovo je visoki topogan. Gdje? Treba jaško. Wow. A pa možeš da se popneš gore i da se spustiš? Aj, terasicu. Mama, teretana, možemo tu? Wow, ima i teretane. I ovaj park. E, da, kazali su da teretana radi 24 sata dnevno. I ovaj ovde. I možemo... park, da, onda ima ovo PlayStation room, ima neki zadatak. Ja to neću. Možemo i ovde. Da, igronica za dec. I ovde, da. Možda. Hajde da zrabimo kafu. Evo, se ćeš ti, evo sjeka sada pravi sebi čaj. Pasta. Ali gde ti ona? Kesica. Pa prvo nju ubaciš pa preliješ vodu preko nje. Pa dobro, nema veze, može tako. Evo. Bravo. Ali mora više vode da se stavi. Evo. I sjeko, kakav je čaj? Ne da je ruža, nego predobra. Čista desetka. Ti jedno sta si još da piješ kafu ili čaj? Ja nisam mi probala vruće. A, dobro, sačekaj onda malo pa da i bata probaj ti. Taja pije tamo na terasi kafu. Da je jedan krevet. Tamo još jedan dupli krevet. Ispoveći sobi još dva kreveta. Dakle, ovdje naravno ormari. Ovdje deo sa palicama. Što ovdje imamo? Jednu kuponicu. Imamo ovdje jedno kupatilo. Da, sa kadom. Ovdje možemo tu da skupimo. Da, ćao. I imamo tamo za nas još jedno kupatilo. Samo malo. Samo malo! Još ovih ormara. I vi imate još jedno kupatilo. Da bi imamo još. Da, opa, pardon. Hajde da vidimo i naše kupatilo. Hvala. I bi malo da ovdje skupate. Kod nas ima jedna tučka bina. Sa bunke. Baš je fino. Super nam je kupatilce. Wow, a vi kako uživate? Ajde, ugali ste tako čaj. Pa nisam ga ni probao. Hajde, igrice! Mama, mama. Stepenice. Gde idemo sada? Restoran, bazen. Ili na plažu? Na plažu. Ajde onda. A gde je bazen, mama? Sad ćemo da vidimo. Bić je pravo, a tamo su bazeni, ja mislim onda. Aha, to je Maro playground. Okej, igralište za deca. Ledovina je tako da je super za igranje. Voj, dole ima zanimljivo nešto. Vidite tamo kako ima za skakanje neko? Penjanje i tako to, vidiš? Eno, dole nešto na pesku. E, mama, topogan! To! Idemo onda dole. Idemo onda. Da,
Samo prvo da nađemo one. Šta kažeš ti, Seki? Bravo. Super. Ako teče, onda ću popati. Ako ću je veliki tamo. Može, pa nije baš tako veliki. Pa ne, ovo je male. Mogu da ga uzmem. Ajde da nađemo prvo neku klopicu, ok? Nije plaža, mali. Da, noga tamo je more, da. Hajde da vidimo šta sad dobiješ. Pož, mama. Wow, Pužić je sladak. Baš je lepo. Ja i Stefan baš. E, levi nam treba, da. Ovdje se uzimaju peškiri. Aha, eno ga tamo snack bar, da vidimo šta sve ima. E, baš je lepo. Super. Hajde da vidimo šta ima. Za klopicu. Tanjirić jedan, da, da staviš klopicu. Teodora, uzimaj tanjir. Pa uzela sam dan. Dobro, da raspodeli svima. Anastasija, šta piše ovdje? Pizza, margarita. Uzmite to jedno parče pa će doći još sigurno. Pomes, pomes. Evo ima, da. Dobro, ima salate ovdje. Raznih salatica. Aha. Lubenica. Evo ima kolača seko, vidiš. I lubenica. Sada. Voćna salata, vidiš. Evo ovdje još voća. Ovdje se može popiti kafa. Smo odladnevi od puta. Hoću, zato. Ne brini, evo odma. E, super, sjedite onda tu. To je sve naša klopica. Tamo je bazen, tamo je dole plaža, ovdje je klopica. Prijatno, dečice. Vidiš, vidite? Dobra klopica poslije dugog puta. Bravo! Narukvica za olimpozitiv. Mogu vam, ma. I uzmi. Da ne uram jasno. Tako, završili smo snack popodne. E, hajde da vidimo sad koji vam se bazen više sviđa. Da. Ono s toboganom i loza tebe. Vjerovatno ono s toboganom, hajde. Mama, znači me papuće. Znam, satila sam se. Čekaj. Si ih našla, bravo. Preslutka si, ajde, onda idemo. Čemo onaj bazen sa toboganom? Da. Hajde. Evo ga mora. A svima je samo senku. Senku sam. Da je ovo hotel, a nije more. Eno ga more tamo dole, vidiš? Pa sutra je more. Da, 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 da. Idemo. Čekimo mi tajo. Možda se zalazi s tajo. Tu gore ti je hladno. Naravno. Ćao. Slobodno. Oh!
Bravo! Ovo je teniskih terena. A dole i plaže. Baš je super ovdje, deca, jel da? Mama, gledaj! Gledam. Wow! Program. Vidiš kao neka bina da je postavljena. Da. Ćao, Stefane! Mama, da mi je ovdje! Ili mama, mama! Ko će izrzane? Ja sam Vasić. Brza reka! Mama, da brzi na sada! Mama, da izađe, mama! Nosi vas reka. Ćao, Stefane. Ćao. Kako se provodiš prvi dan na moru? Super. Šta je to, Stefane? Tipca. Kakva? Pa bela. A bela tipca. Biljka, dečice? Ja idem. Budljikava neka? Mama, vidiš da je ovo? Mama, da ne vidiš da je budljikava? Aha. Samo pritisneš, onda će ti budljikava. Da. Lavanda? Da. Ajde. Mama!
I ljudi, kakvi su vam prvi utisci? Super. Milion. Ja bih dala ovom hotelu 7 zvezdica. Ja bih dala 110, ka ne 5, nego 7. Bravo. Ja bih opet dala 100 milionka. Ja bih dala 101 milionka. Puno. Da, i meni se sviđa. Lepo je sve za sada. Evo još jednog bazena. Teodora naravno odmah mora da ga ispravi. Dobro, idemo sada Taja i ja da uzmemo nešto, važi. Vi ručkajte. Eto, bravo. Stefan će da vas čuva. Prijatno, dečice.